A ovdje 21. 2. 3. Pa gde ovdje, gde to piši? Pa dobro, 21. počinje ovdje kod Hayata, pa 22. 3. Pa onda ide ovdje 28. onaj televizorka tamo i 30. Beogradski blokovi. Znači 28. tu kod televizorke, a? Da, 28. je ovamo, ovdje su 24. 5. i 6. pa onda ide 28. 29. i 30. Bulevar umetnosti ovdje levo. Mislim, naravno je Beograd nije komplikovan što se tiče ulica, ali problem naći broj. Broj, a? A brojevi su razbacani, pogotovo tamo u blokovima i ono, tamo je baš umetnost naći broj. Mali ali lud! Mali ali lud, mali ali lud, 29. mali ali lud, mali ali lud. Na mirnoj površini ustajale smrdljive vodene mase po koje se uhvatilo zelenilo. Pojavilo se i iskočilo nekoliko talasića, žudeći da se otmu, da polete nekud više. Stipe Šuraj žive u bloku. Crvena i žuta trafika tamo, ovdje znači do malog mosta tamo između 28. i 29. Tu se gradi 29. B, tu je isto znači tržni centar i to, ovdje sa 30. granica Novi put i to je to otprilike. I tamo Avramčić ima na uglu. I koje su glavne ulice, ajmo brzo? Glavna ulica je Bulevar umetnosti i Bulevar Ravnoja. Hošiminova. Hošiminova, a? Da, da. Ko je bio taj Hošiminova? Otkud? Popneš na 7. sprat i da se vaćariš sa Rio. To je bilo ono. A šta je 7. sprat? 7. sprat, tamo nema ništa, znaš, gore, na vrhu. Jeli, a kakve su zgrade ovdje? Četvorospratnice, petospratnice? Pa evo viš, 7 spratova. Sve su 7, a? Imaju 6 i više ono gde je gore nadograđeno. To je 7. sprat, znači sve su 7-spratnice. I ima 7, sve je u znaku sedmice, ima 7 zgrada, 7 spratova, po 4 ulaza. Ja mislim 72. A koji si ti godiš? Ja 4. Tako mi Čale rekao, ja mislim drugi 4. Ne znam znači majke. Ne, ozbiljno. Ali ne znam, nisam siguran, otprilike što. Ali se brzo vratiše masi, zelenilo opet sve pokri, a mirnu površinu ništa više ne uzdrma. Nikakav se talas više ne podiže. A gde ide tvoja riba? U Rade Domanović? Da. A ti? Ja. Koji jezik učiš? Francuski. Ozbiljno, ajde si nešto francuski. Pa ne znam. Kako ne znaš, šta nisi naučio, a? Čekaj, ja znam, merci znači hvala. Lekol, škola. Kako? Lekol, škola. Francuski, to je dosta jezik. Najjače. Pa nema šta, ali 30. Pa i 30. Tu je i 29. Odmah je posle 30. Ali nema više one surevnjivosti, frka i tuča, ponekad. Ne. To je bilo pre par godina. Bilo je nekad. Pa šta je bilo? Pa tuče. Ima i raketa, evo, popularna raketa na Novom Beogradu. Ovo je opet trenirao futbol. Ovo je, ja samo što... Je, snimite gaći, obavezno. Dobro, kako ti gaći, nego šta je bilo? Šta je to raketa? Raketa je simbol 29. Znači, raketa je najpoznatija u 29. bloku. Šta je to, brate, raketa? To je pogled, slobodno. To je ludnica. Ovo, a? To leti... Nekad je radilo. Nekad je radila, da. NASA da bude, nego nije im svidjela lokacija, pa malo su odselili. Snimite gaći, obavezno gaći, pogledajte gore. Stojeće jedno 2 godine gaći. Ali glavna zanimacija leti nije postojala akademija, Fakultet dramskih umetnosti se tek tad gradila i mi smo to zvali Kartagina i tad su Pony Expressi bili žešće, popularni. Imali smo stazu smrti koju smo vozili bajseve tamo po Kartagini. Znači ovaj blok nije postojao, postojale su televizorke tamo, blok 28 i posle toga se izgradio ovaj blok 29. Međutim, kao što sam rekao, ovo više nije predgrađe, ovo je... Tu je hala. Ovde biće centar Novog Beograda. Opušteno ludnica, rekao sam sve, blejačine. Pa šta radite po cijel dan? Ništa, učimo, pohađamo školu i tako. Kako se dolazi ovdje iz grada? 60 eura. A kojim? Možeš kojim hoćeš, stavi si, dakle ideš. Aha, da se, dakle, do Jačine. Po 67 staje tamo. Da. Uglavnom 67 mislim da što najbolje Možda staje. 30, 16, 65, Ali se uglavnom ide do 30 i onda... Pa da, ali Oni sad će da uvedu ovdje liniju jednu koja će do Sava centra. Kako se osjeća zadah ustajale vode koja se ne miče, davi, guši, vetra daje, da krene nepomičnu trulu masu.
MiG-9 Blej, blok se najviše blej, znači izađemo svi, ovde ispred nas je 20-ak i sad blejemo, nekad dođu neke devojčice sa strane i tako zanimljivo. I sa koje strane? Pa iz 28. iz 30. 23. Pre smo igrali Dok su bile manje igrali smo lastiš, sad kad je toplo igramo odbojku, a ovako kad je hladno šetamo. Svađali smo se uvek, igramo i tenis i to. Najlepše devojčice u bloku, zavisi koje godište ima. Ajde pričaju po različitim godištima. 84. ima dve lepe sestre tamo iz sedmice, a onda iz šestice koje je lepe. Šestici nema omladine, to je funkcionerski grad. Gaće na drvetu njene. Iz dvojke Panta, Pant definitivno iz dvojke. A ko je najbolji frajer ovde u bloku, da? To teže. To teže malo. Pa dobro, imate neke simpatije. Dobro, dobro. Trenutno ne. Trenutno ne. Smišljali smo pesme za dečake i tako, razmišljali sve. Kakve pesme? Pa ne bismo da pevamo, će da nas ubiju potom. Iz trojke Jana, eno je tamo. Jano! Dobro, krenula se, pobegla je. Iz četvorke Happyjeva sestra. Ne, moja sestra. Iz četvorke Milena i Jelena i tako. I Olja Ljabula. Olja Ljabula. Mislim da su ove sve najlepše ili zauzete ili su u krevetu sa momcima, što je najpametnije, evo. Maja Dedić, Plavuša u kojoj sam ja bio zaljubljen. Keti, koja je trenirala ritmičku gimnastiku. Onda pretrčavamo ko klinci kad smo išli u školu, razumeš? Kapiram. A tamo je Rade Dobrović, tamo u ovom bloku. Iza ove... Ovo je već drugi blok, da? To je 28. To mi ponekad zovem prokletije, jel tako? Ne, solitari su prokletio, ovo su televizori. Koji grafit? Drogom tu trojke. Božo Marjanović, bivši bokser, dik ovog bloka, propala mu, mislim nije propala, završio je čovjek karijeru i odu se poruku. Sad se bavi alkohol. Da, i Božo je bio zaspo na klupi, napio se, znaš, i došli još dve pijanice, vidjeli ga, oni mislili da je umro, i prekrstili mu ruke i stavili belu sveću među ruke i kao zapalili to, čovjek odali poštu i to. Ne znate o Mile Tataliju, evo. Ozbiljno, to je najjači lik, ima jedno 50 godina, najjači lik u kraju, pa on se napije, Bog da mu dušu prosti, pa spava tu na sred poljana u snegu, mislim, svaka njemu čast. A ovako sportisti iz bloka, ima neki sportisti? A sem njega ovako neki poznatiji ovo. I on je baš nije mnogo poznat. Manojlović. Ko je Manojlović? A bio je u Obiliću, znaš. Brate, koji je to klub je? Obilić je. Da, znam. Igor Milanović, najbolji vaterpolista sveta. On živi u sedmici. Živo sam još uvijek žive. Varda živi u 28. I Čeg je isto. Peđolino iz četvorke. Peđolino iz četvorke, a što vedi Peđolino ovako po bloku? Ništa, ne viđemo ga u posljednje vreme, ali on, juri mlade devojčice. Trut ovde živi. Rambo Bumljer. Sektaš, toga je on prosto sektaš, on je dođe vamo. Šoni, aj šoni. Toga je prosto i on. Prvo ga sektaša nije dolazio u školu uopšte, ne zna se gde, ne zna se šta je radio, oni su rekli da je u sekti i tako. Ajmo, brate, šta je radio taj sektor? A dekalo? Ludak. Nije dolazio u školu. Da, nije dolazio u školu, imao pre 300 nešto opravdanih i mi zabrinuli se. Ja, da. Za druga. On i još jedan Nortak, ne, sekt. I nosio neki Amailija neku sektu. Ustanovili smo da je sekta. Zvali ga sekta. A dobro je dečko ovako. Poznati njegov grafit u Div ili... Da, dobro, crta grafit. Evo sad ću vidjeti u PKB, Arse. onaj grafit na kraju PKB-a. Yeah, go flavor, hit the road, getting set to explode. 29. je, znači, najjači blok ovde na Novom Beogradu, najjači kraj. Ovde svi, znači, smo prijateljski raspoloženi. I evo ovde smo se potpisali, mi svi iz ove ekipe, evo ga moj potpis ovde. To smo ponosni što smo mi ovde i stariji smo, evo oni nas svi moraju da nas slušaju. Znači, nas je red patrijarhalno vaspitavanje i mlađi slušaju stariji, to je sve dobro. Sada, ko što i mi slušamo one starije druge. I eto, to je od mene. Da, ja se potpuno...